Posle hale 1 u kojoj radi 250 radnika, rekonstrukcijom još jedne hale stvaraju se uslovi za zapošljavanje novih radnika i povećanje proizvodnje u kompaniji Emirolio. U novoj hali 2 radiće također 250 radnika, najavljuju iz ove kompanije. U ovom prostoru je predviđeno isto da se radi ženski modni program za potrebe Emirolia, znači za trgovačku mrežu Emirolia, ne za druge kupce ili lom poslovi. Ova hala je bila dosta u lošem stanju. Ovde su izvedeni radovi maltene od poda do krova, je sve promenjeno, počev od instalacija, podova, sve, i očekujemo da ova hala bude gotova do kraja meseca. Ostali su završni radovi, treba da stigne neka rasveta, najnovija rasveta, LED rasveta iz Italije, to se čeka, i na kraju da se unose mašine koje su takođe obezbeđene. Posle radova na rekonstrukciji ove hale počeće prijem radnika. Interesovanje postoji. Svakodnevno primamo zahteve ovde u fabrici, znači postoji mogućnost da i sada radnici podnose ovde zahteve u fabrici. Bili smo prisutni na sajmu zapošljavanja, postojalo je interesovanje od strane zapošljenih, bivših zapošljenih i novih radnika. U stalnom smo kontaktu, imamo dobru saradnju kako sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, tako i sa lokalnom samoupravom, pošto su svi uvideli da i podržali ovu fabriku, ceo ovaj projekat. Prema rečima Sotirova, postoji ideja da se ponovo otvori jedno odeljenje tekstilne struke u tehničkoj školi. Lokalna samouprava je zainteresovana za obuku i prekvalifikaciju radnika koji žele da rade u konfekciji.